Ali ako hoćeš pošalji u ulicu, tako što ne bude. Ajde, važe, čao. Čao. A neki ih kažu. Osim uvijek je da ali... Ne si! No! No, Esma, hoću uvijek hvala mi je! Ne naravno ti pomoći. Da, da. Tečku, kratko, tečku! Ti ja vam neće mi urobaz! Vitejte! Thank you.
Izašao je Izašao je